Ljudi moji, danas Impi i Šone preživljavaju na 24 sata u boci. Mislim, za sad, jel tako im padne? Jesi, kako si zdoba? No, tako je, tu slušajte. Sam dobro, ovo će biti teško, lajkujte video. Tako je, lajkujte video, ljudi moji, ali obavezno samo da kažem da drugu epizodu odmah imate kod Impeta, link je dole prvi u deskripciji, tako da požurte, mislim, nemojte požur, prvo pogledajte ovu epizodu prvu, pa onda otište kod Impeta i pogledajte upravo njegovu tako epizodu. E, sad Impe, kako smo mi ovdje za glavni čovječe, šta je ovo? Ha, nemam pojma, ja znam sam da me neko klepio flašom, opalio me i po tebe, glavi. I tebe isto. I tebe, jel? Pa i mene isto, da. Pa mi sinoć radili, Šone, pa ne znam, buraz, znači stvarno nije dobro, mislim, stvarno ne razumijem, gore je čep. E sad, odi vamo im padine. Mi smo zarobljeni, što je ovo prazno čest? Jel, međed? Pa da vam konto nešto ćemo pojest, nešto neko nam ostavi, ja bože. A koja, ali će biti taktika da mi pobjegi? Jo, Impe, vidi tamo selo neko u drugoj nekoj boci. Mi ovdje pobjeć ne možemo. A moramo doći do drugih boca. Na koji način, ja ne znam. Je, vidi, dosta imamo za istraživat, iskreno, i jedva čekam, pa to rudnik, je. Rudnik, ništa, slušaj. Pazi, ovo je preživljavanje, jel tako? Znači, prvo i osnovno šta radimo, pravimo crafting table nam ne treba, ali dobro, treba nam nešto drugo. Znači, trebamo materijale da nađemo. E sad, odakle da počnemo, burac? Znači, šta, kako, kud? Pa, majmune, već smo na početku, vamo gledaj, kad ti pre, već smo na početku, međede, jedan međedski, dobro. Pa šta ćemo, vidi, mi moramo nekako otići do i drugih boca. Moramo, znači, prva i osnovna stvar, šta nam treba, treba nam hrana, tako da, slučaj me ovako, ti nam napravi onaj ho, evo ti ovdje drva, napravam ti. Ho, ho, ho. Ho, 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 tako je, a ja ću da pokušam da dobijem seeds kako bi mogao da zasadim, znači, braćo moja, to čudo, da u slučaju ako gladnimo da imamo hrane, jel tako, tako, joj, Impe, šta je, govor? Priča. Šta mene zanima, evo ti ho ho ho. Ja? Ovaj, treba otići gore do onog čepa. Vidjet, možeš pa, da se otvoriti. Misliš? Hoćeš da idem ho ho, a ti idi gore do čepa. Pa, kako će popiti, nemam ništa, Impe. Evo ti drva, idi još sve napravi. Dobro, ajte, evo i tebi ovo, eto. Čekiraj to. E, al buraz, nema teoretske šanse. Pa čekaj, ja mogu da srušim, ali vidi, Impe, ako srušim, gdje sam dospio, nisam nigdje, brat. Ne znam, idi, molim te, gore i vidi, ima. Odo, probat sam da napravim sebi jednu sekiricu, ljudi moji, za svaki slučaj, nek se nađe, razumiješ, znači nek je tu, dobro, joj, od čega li je ovaj čep napravljen, ja to stvarno ne znam, ali penjimo se gore. Impe! To ne, zasadio sam to, Roki, uzmaj sica, što više, čim više, tim ti prije bolje, ja? Samo da uzimam. Pa sica, međutim. A, dobro, učinilo nam se nešto drugo da se. Impe, mogu ja ovo sruši, buraz? Pa sruši, brat. Da sruši? Ti sekiru napravio. Pa napravio sam, konju, već nemam dovoljno materijala, to je problem. Aj, sruši tu gore za sve. Sve da srušim, čitav čep. Pa cijeli čep, ja imam tu drva, tamo će nam dobro doći. O, Impe, znaš koliki je čep, buraz? Bogat. Impe. Šta je? Impe, ima nešto u ovom čepu, e! Čuj, ima nešto, šta ima u čepu? Ima, ne znam, ja poraz iznenad me, pravo me iznenad. Što je ovo, Roki? Dobro je, super. Impe! Šta ima, šta smo što? Impe, ajde, dođi, stani tu, stani ispod mene, molim te. Ja, sad će me opalit nešto. Eto, pazi! Vidi! Šta je ovo? Nije moguće, moram se popet, ljudi moji, gore, da vidim šta još ima, e! Padne! Neki challenge sam riješio, buraz. Secret room challenge. Nama našao ho ovaj neki drugi. Po buraz, ja sam našao ho, ali ovdje ima neki secret stvari, prijatelju moj. Mislim, secret stvari, vidiš i sam. Znači da možemo da pronalazimo neke ovaj skrivene stvari, što je jako zanimljivo. E sad šta da radim sa... To je jako, dobra. Gdje me reći, oću ruši čitav čest, mislim ovaj čep ili šta? Ma ne moraš, aj ti dole, našao sam ovi bitni stvari. Čekaj, evo samo, sad ću. Probušio sam staklošane. Staklo si probušio, pa jesi ti normalan, čovječe, pa da li si normalan? Pa im padne, brate moj, evo ovo, da samo srušim, ljudi moji, to, eto me silazim, Impe. Jao, eto me, brate moj, ja ne mogu da vjerujem šta sam pronašao i... Bura, pa jesi ti znao za ovo, međed? Zmaj! Jao! Kako ću znat, brate? Ojoj, pa ja ne mogu da vjerujem, eto me, Impe, šta sad radimo, brate? Jao, ljudi, lajkujte video ako mislite da će Impe. Lajkujte video, pa tako je, braćo moja, znači idimo, brat, bratu, za nastavak, jedno 4500 lajkova, svaka druga osoba da lajkuje ovaj video, imaće toliko lajkova, tako da potrudite se i lupte taj subscribe. Impe, jel ti to rudariš, prijatelj? Halo? Odo malo kamena da uzmem. Hajde, dobro je, ljudi moji, ovaj, sve u redu, ide kamen života.
potom, Impe, ja nikad ovo da srušim, da budem iskren. Znači, ovo je katastrofično. Slušaj, slažeš da nikada srušiš. Slušaj, ja jedva čekam da mi krenimo ovamo dalje i da istražujemo obraz. Pa, ja jedva čekam, zato sam već krenuo, druže. I slušaj, znaš šta bi bilo isto dobro? Da nađemo, znači, lavu i vodu. Mislim, vodu već imamo, ali lavu da nađemo. Znaš šta nam treba, brate? Šta nam treba, Boras? Krevet, kako ćemo ispat noć kad dođe, joj. E, tu smo već u problemu, ljudi moji, da valja u 16, ali nema vezi. Pa šta si ovdje kopo, konjina jedna? Šta si kopo? Kopu kamena malo. Pa što si ovako sa strane kopu? Impe, našao sam ugalj! Pa ugalj? Nije ugalj, pa iron, pardon, iron, moja greška, moja greška, izvin. Ja. To je to, dobro, evo ga, to, ide ovo čudo, ma odlično je, jašta. E, jesi ti slučajno pokupio odavde, brate? Jo, Impe, ne valja ovo, brate. Šta ba pa što je nam ovako drvo u zraku, brale? Pa ovo se trbalo srušiti kroz i to. Pa sruši ga, eto. Pa sve ja moram, sve ja, de ovo, de ono, de što nadine, ovo, de ono. Pa brat, pa ko će, pa što da ne, što nećeš ti, pa da i ti nešto radi, šta ti radiš? Pa nisam ovdje ovaj, šta je? Pa mi zajedno preživljavamo, joj ljudi, iskreno. Aaaa, ti flaš urine ovamo, selo veliko, ogromno. Gdje? Ja pa, tamo očeo što pa stani, međe da je to je ono što sam govorio na početku, ali gdje si ti? Ja, dođi unutra dole, u pećinu. A da siđe, evo me si, lazim dole, pa dobro ti to. Pa ja, pa to je ono stel, pa to sam na početku ja rekao konjina jedna. Hoćemo ispeću aero ili da idem odmah tamo? Pa ja bi možda ispekao malo aerona, znači za svaki dobro, slučaj. Sam da i imaš ti kamena okay. Išta kod sebe? Imam. Ajde, ne trebam, iskreno. Znači nemoj dobro, se ljudi. Dobro, da sam ti dao, vjerojatno ništa ne pomogu, pošto sam jedan komad. Samo jedan komad, pa jesi međer, majko moja mila. Hoće se da napravim im padne stone seker. Pa ne imam dovoljno ovog kamena međer. Ja ne mogu da je sve ja moram sam. Ajde evo ja će, evo da ti pomognem da ne. Evo ovdje smo već zeznuli, bravo. Mi smo majmuni. To si zeznuo, nisam ja. Izvini, ništa, odo ja drvo ovo da onda završim, ješ čuo? Pa si skopi budale čovjek. Šta je, pa jel ti kopaš ili ja kopam? Pa moramo se dogovoriti. Ljudi, ja se iskreno nadam da ćete vi ovaj serijal baš da podržite. Ma ovo je najčutniji serijal, ne slažemo se nikako. Jo, nikako se ne doduši mi se rijetko kad islažimo. Ali u suštini, braćo, meni se sviđa ovaj serijal za sad. Men se sviđa. Znači ono nekako zanimljivo ovo ono, jedva čekam da vidim šta ćemo tamo da nađemo. Znači vidi im padne. Sigurno ako smo ovdje u ovoj boci pronašli nešto tajno, tačnije ono razumije skriveno, da ćemo pronaći tamo u onom selu. Ja najprije u selo oču. Zato što kontam. Da li će nam drvo pomoći ovo? Bravo, bravo konju juštaro, pa ja ne mogu da vjerujem, šta ti radiš, brat, ti mene spadaš. Pa ja sebi ko čovjek ovdje kopam drva, vidim nešto neće odjednom. Dobro, Impe, nemoj da je srušio taj kamen ispod mene, ja se nadam da sam sva drva srušio sad. Okej, koliko imaš drva kod sebe? 22. Ja 19, znači to je to, mi smo na konju. E sad moramo pas da nam padne sapling, Impe. Znaš, šta radiš sad, šta, gdje dole roviš? Što ne? Ti si isto krca posto, šta je? Gdje ti odšao? Slušao sam naratora slučajno. Kakvog bila naratora? Čuti, ne znam ja. O ljudi moji, braćo moja, šta se ovom Impadinoviću dešava? Čovjek, kako se isključi narator? Ne znam, Roki, što priča, sve što uradiš, jel? Sam sve priča, budala. A sad si u problemu, sad si u banane. Ovdje ljudi moji, nažalost, jesi isključio, bravo. Impe, zašto nam ovdje ništa, do duše raste, ali polako, vidite i sami. Čore, ja mislim da je slebove najbolje da napravimo, a? Slebove, pa vidi. Pa nisi srušio drvog konja, ja ne mogu da... Pa konju jedan, nisam ovo vidio, izvinemoj se ljudi, slušaj, ja ću nam napraviti slebove. Koliko da nam napravim? Pa treba nam tamo sigurno 3-4 steka. 3? A? Misliš? Potrebam puno, 100%. Aj buraz, znači za sve ovo što imam drveta ću da napravim pa kurpuko da puklo. Zasad ćemo mi novo drvo, hajde zasad ćemo nekrasno. Ajde ja, nadam se samo da će sapling koji da... Evo ga već sapling, a nije ovo je drvo. Ovo je drvo bilo. Ajde molim, koliko je... To Roki, to sadi. Znači slušaj Impe, u selu ćemo sigurno da pronađemo krevete. Tako da, ajde da krenemo lagano. Pa ako hoćeš, jesi ti za, kako god ti hoćeš. A ja jesam za, mislim da je vrijeme da krenemo. Znači realno ovdje smo brzinski dosta posla u radu. Dok nije noć, znači da nađemo mi krevete. Ajde ti polako. Ajde ja ću polako. Ovo je noć pada, ovo ne valja nikako. O Impe, to je isto problem Boraz, vidiš ti. Ovo je hrane i nemam, ja ne znam šta ću. Slušaj, ja se nadam, ja sam počeo gladniti, to je veliki problem. Ja tamo krenuo da kažem nešto se i ne gladni, ali vidiš da se gladni. Koliko se nap valjda će biti dosta, skrinuo sam malo, izvin, molim te. Skrinuo s puta, što? Ja, dobro, dobro, lagano, evo ga, ajmo sad dalje. Znači, Impe, samo ako, sam da padne, nemoj molim te da vidimo šta će se desiti. Da testiram. Nemoj molim te, Buraz, nemoj biti papak, znaš šta imam stvari. Dobro, ja sam vidiš, trebao neke stvari da sačuvam.
I dobra ti ideja što sam rekao da od slebova gradimo. Jer ako se šta spunuje, mislim ne može se spunovat na slebu, to je bitno. Ja sam napravio slebova, ali ne veze, neće, treba će nam, ima i dosta ostalih ovih skrat. Pa to, pa to ti govorim, Roki, jesmo blizu im pe barem? Ja. Ozbiljno. Jesmo. Oj, pa to nisam još ni stek potrošio, bro. Ako se sad nešto što je spunuje, mi smo gotovi. Valjda neće, znaš što me interesuje, da slučajno ne može gore nešto da spunuje na ovoj boci. Jer ako se spunuje na boci... E, gore može. Ali može i ovdje na slebovima. Trebao si pol slebova da li ispod. Ma, jao, dobro si, pa ja ovo se računa kao pun blok. Ali misliš? Ne vjerujem ja da će se spunat. Ne vjerujem ja da će se spunat. To je to, ba, došli smo ovdje impe. E, oj, vidi selo, kako je lijepo selo, Roki. Selence, pravo, sve imamo hrane, što neko hoćeš. O, brate moj, to ide hrana u 16. Daj, da vidim da nemamo, da li imamo kreveta. Ima kreveta, ima. Impe! Halo, pa ljudi, on je već zaspao, ja majmuna. Roki, ustaj ti. Dobro jutro, ljudi moji, ja sam mislio da samo sanjam, čuj ovog hrkana. Dobar jutar, svi majsni, dobro što se... Halo, šta hrčeš, konjima jedna? Vidio ovo što se vrti, vidi vrti se ko čigra. Halo, čigra, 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 čigra. Joj, impe, brate moj, vidi ovo, e. Pa ja sam mislio da sam jučer sve ono sanju. Pa nisi ti ništa sanju, šta mi? Pa ja ne mogu da vjer. No, gdje je crafting ski table? Crafting ski table nema, ali sad će biti, evo napravio. Aj napravio, jes napravio, gdje sam napravio, ja hodat ne mogu. Što, toliko zgladan, jel? Jo, nisam buraz, ja ne znam kako ti tako gladniš brzo. Ma šute, evo. I, ali slušaj me jednu stvar. Pa daj meni malo majmune. Vi. Da, hvala. Šta, je dva dao, jel da? Pa ja, pa sebi si napravio jedno stek. Ja rekao s veliki koslon, znači, jedno stek, šta veliki koslon, šta pričaš ti? Čest jedan. Dobro, ja imam ovdje neki stvari, daj da vidimo, buraz. Jaoj, ko čep, čep ne zanimaš, ne. Misliš da u svakom možda čepu, pa ja sad treba svaki čep gledat, ljudi. Znači, pazi. Pokočep me zanima, baš me zanima. Šta te zanima? Pokočep. Pohločep. Aha, pokločep, dobro, ne znam, izgovorit, okej, ljudi, ovamo vidim pustinju, impe. Halo. Vidi dole neka mala boca izgleda, buraz. Šta bi tamo ljudi moji moglo da bude? Malim bocama se otvrti. Evo mrkve, ja dobro si ljudi, u svakom, znači, u svakom, ja nešto, ima istine. Ništa ovdje u pokoču. Jel se to već popeo? Ma ja šta sam? I nema ništa. Ništa, prazno. Prazno, jel? Ma prazno ko i ova boca. O, ljudi moji, braćo moje, čekaj, znaš šta ću ja? Ja ću ovdje nama da napravim ovako neke stepence. Znači čisto da imamo za početak, pa za stepence, buraz, da se možemo vratiti. Imamo ovdje i svinje, šone, ne znam šta da radimo s njima. Ne znam, ljudi, uglavnom, braćo, vidite i sami, znači iskreno ja sam prezadovoljan i sviđam se serijal, vi obavezno ocijenite od 1 do 10, šta je, brate? Čekaj, nek ljudi pišu, ljudi, braćo, u koji, sad sljedeću u koju bocu da odemo. Tako je. Znači, vidite koje su boce, znači malo... Probajte, slušaj, ne, vidim pe, mi ćemo svakako sada idemo u neku od ovih, a vi probajte da pogodite dolu u komentarima, bukvalno sljedeću epizodu imate odmah sad posle ovog videa, znači odmah link je dole u deskripciji i to je to. Ice draw, poj, opet kažem, ne zaboravite posjetiti link u deskripciji.